Danas prikazujemo rezultate eksperimenta kuda ide voda kad polivam biljku, koji je trajao praktično 14 dana. Jasno su pokazane razlike između nivoa vode u kontrolnom uzorku i kod isparavanja i čaše u kojoj je bila biljka. Ovo smo radili znatno duže jer smo želeli da se to potpuno jasno vidi, a drugo i da ukažemo na moguće greške pri samom eksperimentisanju, jer mi smo obavijali sa celofanom. Koliko god da obavijete sa celofanom, to nije hermetički zatvoreno, tako da će uvek i u drugoj čaši manja količina vode moći da ispari. To je ono što se u nauci kaže domen greške koju smo napravili. Ovaj eksperiment je omogućio, dakle, da učenici posmatraju, razviju kompetenciju posmatranja, realizovanja eksperimenta i da kompleksan problem rastave na jednostavne probleme. Evo kako smo, znači, koji su dobijeni rezultati. Prvo je bilo da voda isparava. Evo, to je bila postavka eksperimenta i posle 14 dana vidimo da je u ovoj čaši koja je bila otvorena voda isparila do određenog nivoa. Znači, time je dokazana ta hipoteza da voda isparava. Sada je drugi podproblem bio da pokažemo da biljka pije vodu, ili da je biljci neophodna voda da bi opstala. Znači, ovde smo imali neku vrstu kaktusa i evo vidite, jasno se vidi razlika između nivoa vode u kontrolnom uzorku i vode u čaše u kojoj je bila biljka. Isto to smo uradili sa nekom većom biljkom. Evo, to je ovde, znači ovako. Evo. I vi vidite i ovde da je nivo vode u ovom sudu u kome se nalazi biljka opao, znači biljci je bila neophodna voda da bi preživela 14 dana i čak je i cvetala. I na kraju, znači dokazali smo i tu da biljka pije vodu. Na kraju imali smo i hipotezu da zemlja upija vodu. Mi smo napravili, i ovo je trajalo nekih 10 dana eksperiment, čašu sa zemljom i vodom i zatvorili smo. Znači, i posle 10 dana ništa se nije promenilo. To znači da zemlja ne upija vodu. Ovde vam sada ukratko prikazujemo rezultate eksperimenta koje bi vaši učenici trebalo da daju na odgovarajući način, da prikažu šta su radili slikom i komentarima. Znači, prvo je bila hipoteza da li voda isparava. Evo ovde vidite upoređenjem ove dve slike da je voda u ovoj čaši isparila. Određena količina vode je isparila. Zatim imate da biljka upija vodu ili pije vodu. Biljci je potrebna voda. Evo, to je opet ovo na desnoj strani, 8.4. Videli smo da se nivo vode u čaši u kojoj je biljka smanjio. Isto to je bilo kod ove veće biljke. Dakle, mi smo već rekli koliko je ovaj eksperiment trajao. Čak smo imali komentar profesorke Dragice Trivić sa Hemijskog fakulteta da je ovo odlična postavka eksperimenta i pruža mogućnost da učenici saznaju o fenomenu, ali i o prirodi eksperimentalnog rada. Na kraju smo imali i hipotezu da zemlja upija vodu. Međutim, vidimo da nikakve razlike nije bilo između 30. marta kad smo postavili i 8. aprila. Dakle, zemlja ne upija vodu. Na kraju, vi možete i u literaturi ćete naći vrlo lep primer sledeći, da su ljudi još u 17. 18. veku, interesujući se za ovaj problem, postavili grančicu vrbe u zemlju, u saksiju sa 90 kg zemlje. Posle 5 godina vrba je imala 75 kg, a zemlja je praktično ostala po količinski ista. Dakle, ovim eksperimentom smo omogućili da učenici rastave probleme na podprobleme, da dokažu da voda isparava, da biljka pije vodu i da zemlja ne upija vodu kako mi to obično mislimo. Hvala na pažnji.